Dobro. Vreme je da vidimo i sljedeću porodicu. Porodica Arsić se prijavila za naš serijal. Oni žive u ovoj kući ovdje do nas. Ajde da čujemo i njihovu priču, pa da na kraju procenimo koja je porodica u ovom momentu najugroženija. Arsići, da. Tu smo gdje smo. Trenutno. Vi imate zapravo troje djece, ili tako? Da. Imamo dve djevojčice, ovo je jednu malo stidljivu i ovu koja se ne stidi. Tači. Tako je, a evo i ona se ne stidi više. Ja, ona se ne stidi uopšte. I one se zovu kako? Nina, Vanja i Danilo. Danilo je spava? Da. A Danilo ima jedan problem? Pa on ima sa očima problem, malo. Ta se bolest zove strabizam ili razorokost. Tako, i sad ima, zakazali smo operaciju kad ima 8 mjeseci, sad u jun, kad napuni 2,5 godine, treba da se operiše u Beograd na klinički. Je to već dogovoreno? Da. Zakazana operacija. Da. Kad ima 8 mjeseci, zakazali smo operaciju, ali kažu da je još uvijek mali, pa treba se čekati 2,5 godine da bi se operisao. I kolika je mogućnost da se to sve... E, pa sad. On sad vidi, ovako vidi i rekli su nam da vidi. Da nije to strašno ništa, da će da se operiše laserski, da će da se skine i da... Sad bude dobro, sve zavisi to. Mi se nadamo, daj Bože, da bude dobro. Biće. Ti si inače odakle? Ja sam iz Crne Gore, iz Danilograda. A ti domaćini si odakle? Sa Kosova sam rodom. Selo Gradca, opština Učitr. 2000. godine smo došli ovdje u Vladimirovcu i tu smo i dan danas. Eto tako. Znači ti si raseljeno lice? Raseljeno lice, Kosovo i Metohije, tačno tako. I onda sam išao malo da radim preko, išao sam u Nemačku, išao sam u Švedsku, išao sam svuda negdje pomalo i počeo sam da radim kućicu. Skoro sam dobio zabranu. Zabranu gradnje? Ne, gradim. Bio sam preko u Hvatljima na Crno da radim i 2 godine sam dobio zabranu. I tu sam stari, sam mogla da se pomerim, radim to po selu. Privatno, koliko mogu da izdržavam i da se snalazim i tako. Znači, borba? Da. Gospođa ništa trenutno ne radi? Ne, sa njima. Da. Ovaj stan u kojem živite, zapravo ovo nije vaš stan, ja? Nije. Ovdje ste postenari? Tačno. Plaćate kiriju ovdje? Nije, ne plaćamo kiriju. Čovjek nas je pustio kad smo došli 50 godina, on je bio katastrofa stanje, bio je još gore nego sad, pa smo mi to malo renovirali. I onda smo se uselili u njega i rekao nam čovjek da se održava, se plaća struja, voda i te dađe ništa treba da se održava i tako. Aha, i onda ne naplaćaju vam zvanično? Ne. Samo održavanje. Da, održavanje koliko je moglo, sad je već postalo sve da gore i gore, tako da. E, vi imate nešto, vaše nemate ništa, jel? Ti si kupio plac, započeo kuću, koliko kvadrata kuću si započeo? 10 sa 8, ne znam, to 80 kvadrata, 80 nije kvada, tako nešto. U osnovi, da? Da, da. Da, imam plac, 16 sari je plac. To je plac na tebe, sve? Da, jeste sve, imam ja ugovor, imam papire, sve da je na mene, samo što još nije, u katastar nije prešlo na mene. Trebamo da se plati 14.000 dinara, da bi prešlo... Dobro, sa jednog imena na drugi, da se upiše na to. Da, samo to, jer ja imam ugovor da je moj plac, da sve to je tako. Da. Ko je zidao tu kuću, ti? Ja sam zidao. Imaš li još, si imao neke drugare, prijatelje? Imao sam, imam prijatelje, jako dobrih imamo, što su stvarno dobri, pomogli su mi puno. Pa zove, šta si se... Ma znaš kako mi, teško mi je svega pričao o tome. Pomogli su mi dosta i obećali da će mi pomoći dalje, tako da izgurat ćemo, vidit ćemo. Ajde, glavu gore. Ja, što mi je svega. Proći, će biti dobro. Borba je jako velika. Život je borba, nije život luksus. Nije, ni malo, mislim, što se meni tiče nije luksus, jer ne da bude nikako. Borba je to. Tako da vidit ćemo. Biće bolje. A šta sad trenutno radiš? Radim privatno. Sve i svašta znači. Kopanja kanala, od krećenja, od sve. Znači moram da radim sve što. Mi se ponudi, moram da radim. Ovaj plastiran dok smo sad, to je moj.
A ovaj ovdje? To je desno, to je od burazira. Da. Ne, burazir je on po pola. Šest starije imam, ja šest starije imam. Znači, pola je moje, pola je njegov. Ja sam počeo na ovom placu kućicu. On je odustao od svega, neće da pravi ništa. Tako da... I to je ovo ovdje? To je ovo ovdje kućica, da. Malo je zaraslo više. Ne malo, mnogo. Evo ga, odlično. Evo je. Ovo si predvidio da bude hodnik? Hodnik, ja? Da. Pa jedna soba ovdje, ja? Tu je desna soba jedna. To je za devojčice. Hodnice? Da, za devojčice, da, beba. I druga sobica tamo za Danila. Da. Za Danila je bila ovdje sobica. Da. Evo je. Mala sobica za Danila. A vidi da ti kažem, nisi ti ovo loš uradio, brate. Pa tako sam imao plan nešto da napravim i sad. Jesi stvarno sve sam radio ili? Sam. Čale mi je kupio plac. Čale. Da. To je, znači, dobili smo parete s Kosova, kupio mi je plac. Meni je burazir po pola. Da. I uradio mi je temelj. Aha. Temelj dole uradio on, samo zidok teramo je, ajde da završimo temelj. Ja sam bio malo radio preko. Uradio sam ploču. I onda sam počeo zidam sam, nisam plaćao majstora, nego su došli ljudi da mi pomognu. Da. Ovo smo sve uradili drugarski. Da, da. Napravili smo udruženje Srba sa Kosova. Aha. I dan danas ga održavamo i sarađujemo tako. Aha. Pomoć. Jedni drugima. Jedni drugima, jako velika. A ovdje si predvide neku terasu, ja? Pa to će biti kao balkonska vrata, neka terasa ispred da bude, da. Ako bude... Bilo. Da, dobro. Tako. Jasno mi. Eto. Koliko si rekao, ima 8 puta? Ona je 10 sa 8. Aha. 10. Da. 80 kvadrata je u osnovi. 80 kvadrata. Da. Dobro. Eto. Ok. To je to. Sve smo se dogovorili. Znaš i sam, ako nešto bude bilo, zovemo. Javljamo. Ako me vidiš sljedeći put, idemo po Nadam se da hoću. Ajde, vidjet ćemo. Ajmo. Hvala. Bila je to porodica Arsić, čuli ste njihovu priču, šta njih zapravo sve muči. Jesmo sve rekli što smo imali da kažemo? Suštini, tako. Hvala Bogu, nemamo više nikakav zdravstveni problem, ništa. Ne, ne, sem to ne. Dečakom ovog što će biti rešeno. Nadamo se da hoće, normalno. Hoće, hoće. Čuli ste priču porodice Arsić, prosto i vi ste ti koji odlučujete ko će da dobije sljedeću kuću od srca. Tako da... Čujte i sljedeću priču ostalih porodica, pa procenite i sami zajedno sa nama. Vidimo se kod sljedeće porodice.